O, profesore! Stai nasco! Gde znači radili su zajedno svi amirni bedinski radili na nosivom delu konstrukcije, misli se na vertikalno horizontalne sarklaže, na glavno stubište prema novom delu i svi drugi, sva druga stepeništa u sve tri etaže. Takođe, trenutno, nakon svih pripremnih radova, baraka, kranov, montiran sa adekvatnim krakom, nakon toga treba raditi obezbeđenja ovih zidnih slodova. Moram da kažem da kroz ceo i celokupan period ljudske civilizacije i godinama i vekovima unazad uvek su kultura i umetnost kao oblast društvene nadgradnje bili bolji pokazatelj društvenih kretanja i dešavanja od, na primer, berze ili bilo koje političke rasprave. Budući da je to i danas tako, jako mi je drago što smo postigli jedan opšti konsenzus svih političkih relevantnih subjekata u našoj gradskoj zajednici i da smo, uvažavajući kompleksnost momenta u kom živimo, uvažavajući potrebe grada, ali i finansijske mogućnosti finansijera, odgovorno nastupili, demonstrirali zajedništvo i da smo kroz ovaj projekat i u ovom projektu iz oblasti kulture pronašli najmanji zajednički sadržilac, što naravno hrabri i raduje. Kultura je uvek bila spona, uvek je gradila mostove i zbog toga sigurno da ima simbolike u činjenici da smo upravo kroz ovaj projekat demonstrirali novi način razmišljanja, nov način odgovornosti za preuzeti posao i nov način tretiranja problema izdižući ga iznad dnevnog politikanstva. Raduje me naravno činjenica i prisustvo i predsjednika pokrajinske vlade i predsjednika pokrajinske skupštine, ali ne samo i njihovo političko prisustvo, nego i konkretne aktivnosti koje su sproveli sa ciljem da ovaj objekat konačno bude nastavljen, odnosno njegove izgradnje i da u naredne dve godine njega i završimo. Bez pokrajinske administracije, bez njihovog učešća, ovaj objekat ne bi mogao da bude izgrađen. Nas naravno raduje činjenica da je Nacionalni savet za kulturu uvrstio ovaj objekat na spisak objekata od nacionalnog značaja, međutim, ukoliko to ne bude bilo propraćeno konkretnim finansijskim davanjima iz Republike, ova inicijativa svakako neće biti dovoljna i neće biti shvaćena kao dovoljno iskrena. Mislim da sudbina ovako značajnog objekta ne sme da zavisi od odnosa političkih subjekata na relaciji Subotica-Beograd i da moramo da pronađemo zajednički jezik i da upravo kultura bude ta spona koja će ne insistirati na političkim razlikama, nego upravo na prepoznavanje ovog projekta kao bitnog i za kulturu, ali i za cijelu državu, jer narod na kraju krajeva bez kulture, bez kulturnog identiteta, nema nikakvu perspektivu. Evo, mislim da je današnji dan lep dan zbog toga što smo uspeli napraviti iskorak u nastavku gradnje pozorišta. Ovo nije samo sa građevinskog aspekta interesantno i važno, nego je važno i sa kulturološkog, sa političkog, sa bilo kog drugog. Važno je da se nazire i krajnja koncepcija koju ćemo staviti na sto u predstojećim mesecima. U skladu sa čim bi trebalo preprojektovati ovu zgradu. Mislim da se nazire rešenje koje će se uklopiti u ukupan vizualnu sliku grada, centra grada. I mislim da se nazire jedno rešenje koje će zadovoljiti pozorište, koje će zadovoljiti publiku i koje je izvodljivo, jer u predstojećih nekoliko godina sigurno možemo izvojiti toliko sredstava da se ova zgrada može završiti. Szeretném elmondani, hogy örülök annak a lehetőségnek, hogy a mai napon folytatódnak a kivitelezési munkálatok itt a színház régi épületén.
ennek a felújításán, ami azért fontos, mert kimozdult a történet a holdpontjából. Addig, ameddig ezek a felújítási munkálatok tartanak, megfogalmazódik az az elképzelés, aminek alapján át kell majd dolgozni a főtervet. Az átdolgozott főterv alapján egy olyan színház tud létrejönni az elkövetkező 2-3 évben, amelyik kielégíti a színház igényeit, amelyik ki tudja elégíteni hosszú távon a szabadkai színházlátogatók, színházélvezők érdekeit, amelyik egy kulturális tartalom tud lenni, és mindez egy olyan elképzelés lesz, amelyik bele fog illeni a város összképébe, és amelyik beérhető, belakható, realizálható. A Vojvodina je prema dosadašnjem ugovoru INEP ispunjavala obaveze kada je u pitanju suvodničko pozorište. Prije 2 godine prihvatili smo sugestiju lokalne samouprave da je potrebno da se red projekta u pozorište, da se upodobi onome što su potrebe grada Subotice i onome što je trenutno finansijsko stanje ne samo u Subotici, Vojvodini, Srbiji, nego i u Evropi i u svijetu. I mi smo spremili da u naredne 3 godine izdvojimo 500 miliona dinara, jer ovo pozorište predstavlja ogromno bogatstvo zbog toga što je ovo možda jedino pozorište u Evropi, nisam proveravao, ali sigurno jedno od retkih, ako nije jedino, na kojem, u kome će se održavati predstave i koje će imati trupe na 3 jezika. To je ono bogatstvo i multikulturalnost koje Vojvodina ima, koja se u Evropi uvažava. Umjesto da republičko rukovodstvo koristi Vojvodinu kao pozitivan argument u procesu evropskih integracija, kada se zatraži da se poštuje ustavna i zakonska prava Vojvodine, republičko rukovodstvo pošalje svoje pristalice da protestuju protiv vlade Vojvodine. Pre 25 godina je srušena Vojvodina na ulici i tada je usledilo 10 najtežih godina i za Vojvodinu i za Srbiju. Zbog toga mi nećemo dozvoliti nikakve ulične prevrate, a ukoliko su ustav i zakoni ove zemlje separatistički, onda je i deklaracija separatistička. Deklaracija samo traži poštovanje ustava i zakona ove zemlje. Ja ne znam odakle moralno pravo onima koji su vodeći politiku 90-ih doveli do toga da je Srbija izgubila faktički suverenitet nad Kosovom, da danas optužuje nas za razbijanje zemlje. Mi samo tražimo da se poštuje ustav ove zemlje, da se poštuju zakoni ove zemlje, da ova zemlja postane pravna država, da postane ozbiljna država i od tih i takvih zahteva prosto ne možemo odustati. Godina je uredno ispunjavala svoje obaveze. Pre 2 godine na lokalnom govornu grada Subotice je dogovoreno da se ovaj projekat reprojektuje, da se upodobi onome što su budžetske mogućnosti različitih nivoa vlasti. Mi smo se saglasili sa tim. U ovom trenutku Vojvodina finansira nastavak ovih radova u iznosu 70 miliona dinara. Vojvodina će obezbediti 500 miliona. Očekujemo participaciju lokalne samouprave u naredne 3 godine i Subotica mora imati pozorište kako zaslužuje, jer ovo je danas ruglo, umjesto da bude najreprezentativnija zgrada ne samo u Subotici, nego i u celoj Vojvodini. I zbog toga mi apsolutno, kao što smo poštovali svoje ustavne obaveze, odnosno ugovorne obaveze, poštovat ćemo ugovorne obaveze i u narednom periodu učiniti sve da ovo pozorište zablista za 3 godine. Vi ste odlučni da ne odustanete od deklaracije. Šta očekujete nakon današnjih protesta? Da li očekujete možda nove pokrajinske izbore kako se najavljuje na nacionalnim medijima? Pa, izbori se ne raspisuju na ulici. Izbori se raspisuju u parlamentu. Parlamentarna većina je više nego stabilna, ona je dvotrećinska. Mi nećemo da prihvatimo podmetanje teza da postoji separatizam u Vojvodini, jer on apsolutno ne postoji. Mi nećemo da ćutimo ako su ustavna i zakonska prava Vojvodine na bilo koji način ograničena, pa se nemamo pravo kao predstavnici građana Vojvodine da to prećutimo. Iako je govoriti istinu danas u ovoj zemlji zabranjeno, ako čim izgovoriš istinu, bivaš proglašen za ustašu i za separatistu, onda je problem u političkoj klimi ove zemlje i onda zaista postoji problem. Ali taj problem ne stanuje u Vojvodini, nikako nije Vojvodina. Molim vas,